Pratite emisiju Vole na svoj način. Danas ćemo upoznati Belu, Bonija i Bena. O njima će nam pričati njihova vlasnica Ivona. Prvo ćemo da počnemo razgovor o tako najstarijim su o Benu. O Benu, da. Kakav je, koje su njegove karakteristike uopšte? Pa, on je zanimljiv pas, on voli da se igra i to, ali samo kad on hoće. Ako neki pas dođe da, kod njega da se igra, on to neće. Onda, tako, neke... hoće kao zareži ili to, tako da je na neki način dominantan pas. Ali u suštini je dobar pas i poslušan, pametan, najviše voli Belu, pošto sa njom je već 3 godine i ona može sve s njim, znači može da mu uzme igračku, hranu, bilo šta, ali drugi psi baš. Koliko je star Ben i kako si ti odlučila baš da čuvaš ovu rasu i kako se to počelo? Imali smo, ja sam odrasla sa rottweilerima, kad sam se rodila mene, u stvari kad sam počela, kad su počeli da me uče da hodam, rottweilerka je dolazila tako pored mene i ja sam se držala za nju, tako da na neki način me ona naučila da hodam. Međutim, posle kada je tata meni kupio moju prvu rottweilerku, to je nastao problem, pošto jednostavno nismo mogli sa njom, nisam mogla sama, moj tata počeo da radi u inostranstvu, mama također pokušala je da pomogne, ali bezuspešno. I ona je postala na neki način agresivna i morali smo da je poklonimo. I pošto smo svi bili mnogo tužni, odlučili smo da uzemo neku rasu koja je za decu. I to je bilo pre 5 godina i dobili smo Bena. Kad sam ga vidjela, odmah sam znala da je to pas baš za mene. To je bila ljubav na prvi pogled. Koliko je on bio star kada si ga dobila? Od 2 mjeseca, 8 nedelja. Beba, da, beba. Spavao je unutra, dobro, sad baš i ne voli da ulazi unutra, ali u suštini da, super je pas. A Bela? Bela je moja sestra i ja smo se tako prepirale čiji je Ben pas u stvari. I ona je odlučila, onda je moj tata odlučio da ne kupi još jednog psa. Onda koji, on kao Bela će da bude njena, a Ben će da bude moj. Međutim, oni se međusobno vole, moje sestre i ja smo onda odlučili da su oba psa naša. I onda, jednostavno smo, više se nismo prepirali oko toga. A što se tiče Bele, Bela je jako miran pas, voli ljude, voli decu, ona voli sve na svetu. Jako je druželjubiva, voli da se upozna nove pse. Kad smo u grupnoj šetnji, onako čoporativno, ona je kao mama svim psima. Niko ne smije da se potuče pored nje, niko ne smije da pravi problem. Zavodi red. Da, zavodi red, da.
I super je pas, one, ja je zovem pas za poželjeti, pošto je. Treći pas je Boni. Boni je najmlađi pas, Boni da. Boni najmlađi. Zbog mamine alergije, pošto psi ne mogu da uđu unutra, odlučili smo da uzemo jednog psa koji može i pošto patljesti šnaucer ne može da izazove alergije, onda smo uzeli Bonija. Uzeli smo ga, on je Slovenac. Uzeli smo ga iz slovenačke odgajivačnice i u početku nismo bili sigurni jer nismo znali kakva je rasa. Ali polako smo se upoznavali sa rasom, odgajivači su nam puno pomagali u tome, onda šišanja i sve to. No, dosta učimo i dalje učimo. Zanimljiva rasa, retka je da. U Srbiji, kod nas, je li tako? U Srbiji nema ih puno, ima možda dve ligovačice. Nešto da nam ispričaš malo što je specifično za tu rasu i što bi trebalo da znaju oni koji se možda odluče da čuvaju baš njih. Pa njihov karakter je, oni su veliki psi zarobljeni u telo malog psa. Imaju veliko srce, puno... pametni su, poslušni, dobro, treba puno raditi sa njima, ali u suštini su dobri. Dlaka je jako specifična zbog toga što ne može alergiju da izazove. To je dlaka kao ljudska kosa, znači ljudska dlaka. Oni, što još? Su zahtjevni za čuvanje, za održavanje? Za održavanje, što se dlake tiče toga, ne linjaju se puno, uopšte se ne linjaju se, da. Ali što se tiče šišanja, treba trimer, mora da se kupi mašinica, raznorazni češljevi, četke i zbog toga jesu zahtjevni, ali kao njihov karakter je poseban. Nije kao kod nekih rasa, koje, malih rasa, kao da nije mali pas. Živahan je, nemiran. Da li se preporučuje za malu decu? Pa za malu, sad, neka deca vole da udare, grubi su sa psom, ali oni mislim da ne bi mogli da istrpe da ih deca maltretiraju, da, tako. Za razliku od labradora koji, znači, iz komšiluka deca jašu ih, vuku ih za uši, rep, jako su popustljivi. A šnaucer jesu dobri, samo što nisu baš za malu decu. Odakle potiče rasa šnaucer? Iz Nemačke. Nemačka rasa. Nemačka rasa. Ima ih u tri veličine, patljasti, srednji i veliki. Samo su veliki, tako, treba im čvrsta ruka. Kao za rottweilere, kane korse i slične rase. Ali su svi crne boje, tako? Veliki su, veliki mogu da budu crni, srednji mogu da budu... Biberso, crno-srebrni i, ne, nisam sigurna za crno-srebrni, ali crni. A patuljasti mogu crni, crno-srebrni, biberso i beli. Labradori vole da se kupaju, vole vodu. Vole vodu. Je tako? Ben i Bela su, što se vode, vodu, kad vide baru, juče su se baš u jednoj bari okupali. Bela voli da skače, Ben voli da roni, svako ima svoj neki hobi. Kad je voda u pitanju, ali u suštini svaki labrador voli vodu. Ti leto provodiš ovde sa njima? Da, tako da idemo i na kupanje, idemo. Stalno šetate, duge šetnje, da. To je ono što oni, u čemu uživate zajedno, je tako? Da, svi zajedno. Onda moji vršnjaci, kad sam ja počela da čuvam pse, onda su kao moji vršnjaci, hoću ja psa da kupim, pa kao koje rase, pa da ne bismo imali svi iste pse, imamo kane korse, tibetske terijere, nemačke ovčare i svi imamo neku drugu rasu i trudimo se da se psi slažu dobro kao i mi. Kao vi što se slažete, da. Tako. A kako je tebi bez njih kada si u Sloveniji, kada moraš u školu? Teško. Jako teško, ali
stalno su tu moji baka, deka, u stvari i bake i deke. Uh-huh. Onda moji prijatelji, ujke, stričevi, svi su tu da mi šalju slike, onda njih da čuju naravno, da ih šetaju, sve. Uh-huh. Trudimo se da im ništa ne, da ne osjete da nisam tu. A Bonnie vodiš sa sobom, je ta da, Bonnie? Da, Bonnie ide sa mnom. Bonnie je Slovenac. Da, Bonnie je Slovenac. Bonnie je mlad, samo 6 mjeseci ima. Da, samo 6 mjeseci, sad će još malo 7. Ali je dosta toga naučio, svakodnevno radiš i sa njim. Da, samo on je malo teži za učenje, on je labrador, ali da. Uh-huh. Ali shvata i on. Svi nije pametan i poslušan. Koliko je njima trebalo da nauče sve komande koje znaju da pokažu šta si ih naučila? Benu je možda trebalo 6 mjeseci za sve ono što zna. Beli je trebalo malo više zato što je ona je učila od njega. U suštini je mnogo naučila od njega, imitirala ga je. Ali sa njom bila sam malo starija, malo više obaveza i onda zbog toga mi je vjerojatno trebalo malo više vremena da učim s njom. Ali je važno da im se da nagrada, je li tako, posle da. Svakog dobro urađenog posla? Da, loptica, igračka, hrana, mm-hmm. sve što vole. Jesu oni zahtevni ovako što se tiče hranjenja, šta jedu, granule? Da, jedu granule sad, mm-hmm. jedu, jedu nemačku hranu. Mm-hmm. Ali linjanje je najgore zato što puno se linjaju. Puno, to je čišćenje dlaka, dlake su na sve strane, ali redovnim četkanjem i to, i to se prilazi. Sve se to sredi. Su da. Podležni oni nekoj bolesti? Stomak im često strada. Uh-huh. Ben je, kad ima 8 mjeseci, pojeo je kamen kojem mu je crevo isekao. I jedva je ostao živ, da nije bilo veterinara i da nismo vidjeli odmah na početku da nešto nije u redu, moglo je da se završi strašno. Znači neki savjet ovako za Zagore? Pa, pre hranjenja i posle hranjenja, naravno, to za sve rasoglano važi, uh-huh. zbog torize želuca da odmaraju pre hranjenja, jedno sat vremena, posle isto, uh-huh. može i više, što više to bolje, ali... Da bi želuc bio mirni. Da, i prava hrana je bitna. Bitna je prava hrana. Prava ishrana je i za dlaku, i za zube, i za kosti, i za sve. Uh-huh. Tako je. A Tibetanac? Boni, on također ishrana zbog... Boni, što se čeka? Ishrana zbog dlake, zbog sjaja dlake, zbog... kvaliteta dlake. Uh-huh. Onda također zubi. Imali smo... za malo da imamo problem sa njegovim očnjacima, pošto su mu porasli stalni očnjaci preko mlečnih. I onda smo se također konsultovali sa odgajivačima i to smo uspjeli da sredimo, ali bitna je ishrana i kalcijum i sve ono što je potrebno. Sve što je potrebno, tako. Pamtiš neku situaciju, nešto zanimljivo, neku priču što bi mogla da nam ispričaš, šta si doživjela sa njima? Bilo ih je puno. Sad, Bela voli, recimo, kada su u vodi i ona ne uđe u vodu kada je bacim lopticu, ali pas koji je uzeo lopticu i koji se vraća, ona mu skače na glavu, to, je, to se stalno dešava. Pokušala jednom da skoči s mosta u vodu, to mi nisam dozvolila. Beni, što se njega tiče, jednom je jurio ženku u teranju, jurila sam ga jedno... Mislim, 5-6 ulica, uh-huh. ovako dole. Beži od kuće ili ne? Ne, pobjegao mi u šetnji. Uh-huh. Verujem da bi se vratio, ali za svaki slučaj sam ga jurila. Uh-huh. A sa Bonijem, pa da, kada su mu ispali ti očnjaci, pre nego da mu ispadnu, uh-huh. moja sestra kako se igrala sa njim i u igri ga je slučajno udarila u njušku. I kako ga je udarila, njemu ispao jedan očnjak i onda se ovako odaljio, onda mu ispao i drugi očnjak. Uh-huh. I onda... Ti se uplašila. Da, ja nisam znala šta mu je, zašto mu ispadi zubi sada jedno. Uh-huh. I onda smo shvatili da je to u stvari u igri bilo, ali štiri su dobri svi. Ping! Ping!
Ti puno voliš životinje. Da, životinje volim od malena. Da, to je igra. Tako se igraju. Da. Životinje volim od malena jer u takvoj porodici sam odrasla gdje svi vole životinje. Mama i moj uvijek su imali mačke, pse, tata i stric također. Imali su puno pasa, su čuvali u stanu zajedno sa... Da, čuvali su u stanu. Poslije toga imali smo rottweilere, raznorazne mešance, labradore, imali smo u selu isto puno pasa i dan danas imamo mešanca, nemačkog ovčara i dalmatinca, mačke, onda puno ljubimaca. Ti planiraš da upišeš veterinu kao što si malo prije rekao? Pošto sam išla, pošto me zanimaju psi i mačke i u stvari životinje, išla sam puno puta kod veterinara i gledala kako oni to, kako dijagnoze postavljaju, kako operišu, kako sve. I onda mi se dopalo kako oni pomažu životinjama. I odlučila sam da ja to radim. Međutim, pre nego što budem upisala veterinu, počela sam da volontiram u udruženju za brigu životinjama Beta. Tako da i sa njima sam, puno prijatelja sam stekla tamo. Onda, uopšte, kada sretnem nekog u šetnji, puno prijatelja su ostali tako, prijatelji smo i dalje. Tako da sam preko životinja upoznala mnogo ljudi. I zato ih volim, zato što nekako su... I tebe prepoznaju tako na ulici zbog pasa, zbog čofora pasa koji je uvek pored tebe, tako. Da. Voliš da šeteš sa prijateljima i to ti je najljepše vreme. Da, da. Sa prijateljima da. I sa psima koje provedeš. Idemo na izlete. Mislim, vodimo pse u tako grupne šetnje, puno pasa, nekad 15-20. I volimo da se držimo sa psima jer nam je ponekad lepše sa psima nego sa ljudima. Pas, ne, od uvek su stvarno, kada kažu da je pas najbolji prijatelj, upravo su u potpunosti. Emisija se zove Vole na svoj način. Kako njih troje vole na svoj način? Pa, oni... Vidim kada recimo dođem iz škole, Boni počne da tako da cvili, zato što je srećan što me vidi, odvezuje mi pertle na patikama, stalno je srećan kad me vidi. Ben i Bela isto tako kad me vide, oni jednostavno pokazuju ljubav u svakom trenutku. Dok se igramo, kad se svađamo, oni me onako, ja ih grdim, oni kao spuste glavu. U suštini vidim, svaki dan u njima vidim, u očima kad ih pogledam, vidim ljubav. I to je nešto najljepše što može da se vidi.
Gledali ste još jednu emisiju Vole na svoj način. Hvala na pažnji i vidimo se sledeće nedelje.